krije mnoge tajne. Nešto nam je ispred nosa, nešto se krije duboko u nama, nešto je oko nas. Svaki karakter je simbol nečega sam po sebi, tako da onako mnoge tajne ima. Sad neću da otkrivam, volao bi da to publika uživa na Superstaru u seriji Bunar i da sama pronađe šta je to, šta to svakog pojedinca dira, čime se svaki pojedinac poistovećuje. To je super zato što glumac sam po sebi zna, prosto Igor kolega nam je, tako da poznaje šta nama prija. Poznaje taj neki šlif koji glumcu odgovara da što prirodniji bude u kadru i da što prirodnije izgovara te rečenice. Najveća vrednost serije, dobar scenarij, dobra podela. 50-50, kad toga ima, mislim da se dobija neki projekat koji je onako 100% zadovoljavajući.